Na današnji dan imamo zvanično 89 obolelih, ali nažalost žutica se širi i u još neka naselja. Da kažem trenutno stanje, znači trenutno je u Mozgovu 60 obolelih, u gradu Aleksincu 17, u Grejaču 4, u Crnoj Bari, Praćilovici, Donjem Ljubešu po 2 i u Katunu 1. Prognoze su jasne, znači mi ne možemo da prognoziramo broj obolelih, ali ono što je sigurno to je da će epidemija da traje najmanje još par meseci. U narednih mjesec dana očekujemo još uvek značajniji broj obolelih, tek posle toga da možemo da računamo da će broj obolelih početi da opada, ali kažem, epidemija žutice se uvek razvlači jako dugo i imat ćemo i 4-5 meseci nakon, da kažem, udarnog talasa po nekog obolelog. Po meni su sve mere dobro sprovedene. Ono što može biti najveći problem to je što građani nisu ozbiljno shvatili neke stvari. To se vidi na terenu svakodnevno, jednostavno dosta neodgovorno se pristupa problematici, mali broj ljudi želi da razume kako se ova bolest prenosi, sve traže krivca u nečemu drugom. Imali smo prilike da čujemo je to došlo iz vazduha ili od nekakvih deponija, to je došlo isključivo od prljavih ruku, znamo ko se prvi razboleo, ne znamo dakle on dobio, to je doneo u našu opštinu ove godine žuticu, ali znamo kako je kasnije išao kontakt, ko se od koga razboleo, jednostavno sve je jasno. To što je Mozgovo sa najvećim brojem obolelih, iako iz Mozgova nije krenulo, to je jednostavno takva situacija. Mozgovo odavno nije imalo veći broj obolelih i normalno populacija postaje sve osetljivija, dolaze mlade generacije. Zato se epidemije ove bolesti javljaju na 5 do 7 godina, kad stasaju nove generacije i kad broj osetljivih u populaciji poraste toliko da žutica dobije slobodno mesto za svoj rad, da tako kažem. Ono što je bitno to je da je to normalan prirodni proces koji mi ne možemo da sprečimo, ni na koji način. Ono što možemo da sprečimo to je da smanjimo broj obolelih i ništa više od toga, ali kažem, možemo mi da dezinfikujemo celu opštinu, da bukvalno svaki komad naše teritorije prekrijemo dezinfekcionalnim sredstvom, ali to ne znači ništa ako samo jedna osoba izađe iz toaleta, ne opere ruke, onda se pozdravi sa 20 ljudi ili dodiruje hranu koju sprema za nekoga pa im mu ponudi da jede, tu smo mi nemoćni. Na prošloj sednici opštinski štab za vanredne situacije na predlog Instituta za javno zdravlje Srbije Batut iz Beograda je doneo preporuku za zabranu vašara koja je upućena okružnom štabu za vanredne situacije. Evo danas na ovom štabu smo dobili njihovo mišljenje da treba definitivno zabraniti vašar, to jest potvrđuju našu odluku, tako da je evo od praktično danas možemo da kažemo vašar zabranjen.